Sejfula Beriša. Crni soliter, 19. sprat. Dođi mi, oni tu kao meni priča žena, znaš, ono, tek ono, znaš, polako. I ovdje kaže da ti pričam čudo, koliko čudo, bre. Ona bila tu ono i kako, znaš, ono, išla u WC, dođe i ono u šolu, kukci, ne. Kaže, ovi su porodi u šolju, daj nam zajebavaš te. Kaže, počukaj da se diže iz šolje. A ponovo, ja, znaš, koliko dobe neko snagu, ko hoće da izlađe, znaš, pa ću ono malo tera rukom. Žena je stalno, doktori gledaju, kaže, ugu, da kaže, čudo, dete, jeba to. Bog me je podario da budem ono što jesam. Borio sam se kod dete, onako, malo tužan život, onako, siromašan, jako siromašan život. Znači, bilo nas je u stanu, u trostavnom stanu, bilo nas je oko, pa da ne preteram, ali bilo nas je sigurno 25 ljudi. Uz, recimo, hleb domaći i pasuj sam, znači, ono, uspeo. Razumeš, znači nisam se hranio kao što te nekako hranio, ne znam, meso, vitamini, to. To je meni bio vitamin. Najviše sam volio da idem bos. I zato nemam robne tabane. Zato sam i zdrav. Nikakvog lekara i tako. Bio sam simpatičan klinac. Onako bos go, trči po kraju, non stop, ne umori. Nikad nimo je dosta. Nismo mogli da igramo futbol jer su tu bili jači, luđi, stariji. Bilo je tu dosta kriminalaca u soliteru živelo. Mi su nam davali da igramo futbol. I da smislimo kako ćemo njih da oteramo sa terena da bi mogli mi da igramo. I onda, znaš ono, uzeli tako bacali lubenice, krali smo lubenice, onda šta ćemo, počne da ih gađamo i oni pobegnu. I mi posle pola sata siđemo dole, uzemo loptu i nastavimo da igramo futbol. Pa sam znao nekad i mačku da bacim, kera, korinjaču sam znao da bacim. Ja ga počnem u školu, kakva škola, kakva bi kraće, razumiješ ono. Si bio u školu, jesam, oni igre klikile tamo, da. I to je ono na silu bilo, znaš, ono, gurali me i ko, ajde, budeš pametan dečko da ideš u školu. A to me nije stvarno zanimalo. Zanimalo me samo boks. Ja sam se tako obrazao, znači, kroz sport sam naučio i da pišem i da čitam. 4 razreda sam bio u školi. I to jedva sam pregurao 4 razreda, znači to je bilo katastrofa. Ja vidim da on njemu ne ide u školu, razumeš? Ali koji nek stane tu ispred pijaci, nek prodaje cigare, razumeš? Ja ga ostavim samo više potrošnik se zaradi. I on kaže, zašto sine, ti ulica, pa boks, dođeš sa trening i odmah nećeš u školu da ideš. Ispada tuđa na pijac. Udari on jednog, brate, dečko ima možda 60-70 kila. A on je u 12 godina ima su bio, je bio tako pun. Imao sam 38 kila. Dečko imam krk, sine, naboda, dečka je jebate, ovi svi cijelo pije, uj jebate. Udari i kaže, bucu jebate. Kog bucu jebate, ima to buce. Ćale imao tada bosanske patike, uspomena njegov, ja sam to oblačio i tako sam spao. Trčim po kraju, tamo mu rukavice na ruki, ne skida, niti jede, niti pije. Probudim se i meni je bilo on uzem sa rukavicama, sam znao da spavam. I najdem u tu trenutku, najdem neki mozak. Da. Ako ne ide, nek se bavi nekim sportom, razumeš, nešto je nagradio, ali smanjit će se sa ulice, razumeš. I on me odvao na boks, mi smo otišli tamo, ispred vrata boksarskih ulaznih vrata sam čekao, znači da me puste da uđem unutra. I oni kažu, ti ne možeš da treniraš boks, viš kakav si mali kepec, šta ćeš ti da treniraš? Rekao, ne razumem zbog čega, ja hoću da treniram boks. Ja to volim, ja hoću to da radim. Čekao sam 11 sati, nisam se javio kući, ništa, ja sam došao, padala je kiša. Odvrtno je vreme bilo. Poželjno sam čekao i dočekao. I onda je počelo tako, razumir, znači, ko ajde došao red na mene, da se ja prestajem u ringu. Nevjerojatno, kaže, pa dečko, ti si negdje trenirao boks. Kaže, malo ljudi, ja 17 godina, ja nigdje nisam trenirao boks. Kad se pojaviš u ligu, imaš malo straha, ko nema straha, ali tako ide, razumeš ovo. Kažu ljudi trema, mene uopšte nije umatila ta trema. Znači sam uvjerio, sam ušao u sebe, kaže, mogu ja, hoću ja smem. Te je bio meč za primjer. Prva ronda, ono, bilo sve okej. Okay. I u drugoj rundi, međutim, malo sam se zamorio, normalno. Prvi meč. Zamorio i onda mi je Steva Golić rekao, dečko, za tebe nema vode.
Ja sam postavio pitanje što? Operi mi barem gumu. Kaže, neću. Jer ako nema veze, ja ću pobediti, ja ću te počastiti i pobedam. Pobedio sam taj meč i onda je nastalo na pijaci slavlje. Ja sam trčao po kraju i počeo, ja sam pobedio, ja sam pobedio. I tada sam se stvarno, tada sam se predano pravo ljubio i to je bio boks. Nikad u životu me niko nije nokautirao. Brd, nisam dozvoljavao. Uvijek sam ja gledao da ja vodim borbu. Da ja sviram, a on diga. Jedan put sam samo doživao na kao na noge, recimo da je dva puta sam. Baš se ne sjećam sad, ali sjećam se dobrih batina. Poizlazi ono iz dima, razumeš, ono, peškire, znaš, ono, Kubanac, ono, gledam ja, evo te, znaš, ono, nije mi jasno da to moj sin bok sin. To je takav meč bio, to koji krvi bilo u ringu i sa moje strane, i meni, i jemu je curala krv sa svih strana. Nema meč koji nisam išao. Naprimer, moj brazar imao auto, znači ne postoji u Srbiji da ga ono boksio, mi smo svuda putovali. San mi je bio, recimo, mislim možda to sada smešno, da recimo vidim Novi Sad. I onda se 8 godine se skroz promijenio život. I onda ne samo Novi Sad, posle došlo i Subotica i Niš i Priština i... Bilo mi je drago, jednostavno sam ako uspevam, sam da doživljam to. Pa bio sam na Kubi, bio sam u Americi, Engleska, Italija, Švedska, Danska, Nemačka, na opačke Evropu. Još sve uspomeni boksa. Kad trenira sport, znači više se cene, razumeš, nisi na ulici, ne, ko, naši Romi što ide spavaju po parkovima, razumeš ono. Krađe, tuče, svega. Svega, i odmah sam se ja ono odvojio. Sport i ono. Kornjaču, ćale mi je kupio kornjaču. Ja sam otio kornjaču i mrda mi je. Pa ne znam, prskam vodom da ono glavu. No nikako malo glavu spuši tamo da uvatim ona unutra oće. Rekao šta je Šavciger, ja uzmem i razumiješ ono čekić udara i udara macola, ništa ne može. Sam bio toliko snažan. I rekao, pomošno, razmišljam na terasi sam. Kaže, imam ideju, sad ću da je bacim sa 19. sprata. I ono stvarno tako je uzem i bacim je sa 19. sprata i ona padne. Od kornjača ništa nije ostalo. I ono, ja sam imao jedan brak. Neuspešan. I imam dvoje djece, dvoje zlatne djece. I imam djevojčicu. I imam muškarca koji se nadam jednog dana da će da bude nešto što svaki roditelj želi da mu bude dete prvo obrazovan, a drugo bolji, mnogo, mnogo, mnogo bolji od mene u sportu. A Helena mala je drugo braka. Znači ono, Helena je isto slična Alenu. Znači ima taj adrenalin u sebi, urođen, taj talent u sebi. Kad se to sve završilo s ovom prvom ženom, je bilo neuspešno. Dok jednog momenta nije došla jedna devojka i promijenila moj život. Dve godine ima kako se znamo, razumeš. A u braku smo godinu i po dana. Maja je priča sa mnom posebna. To je priča devojke koja je živjela grozan život. Tako lepa osoba, tako pametna. Uzima ti neku glupost kao što je droga. Nikad nisam mogao da razumem takve ljude. I posle nekih 10 dana meni pukne film i kažem, alo, s ovim je dosta. Ja sam se jako zaljubio, s ovim je dosta, znači ne postoji više, nema više. Kako rekao, uzet ću pištolj i upucat ću te. Napravit ću te invalidom, ne budeš prestala ovo da radiš. Sa mjesec dana sam ja napravio ženu nje, ja tebe volim, djevojko, shvati da te volim. Da li ti znaš uopšte šta je ljubav prava? E, kako je to bilo? Znači,
onda je on rekao stop, kraj, razumeš, nema više droga, nema više ništa. Terao sam me svaki dan nadu, vodio sam me da trči sa mnom, da trenira. Znači, posvetila je sportski život. I osjetila je taj, ona ima urođenu asmu. Počela da se guši, ja sam nju za kosu vukao, rekao ti možeš, ti hoćeš i ti smeš. Samo nastavi ovako, bit ću tebe prave žene. Držao sam 3-4 devojčica onako, da vidim kako je to biti zaštita nekim neobičnim ljudima. Znači, nisam držao, drugi ljudi su držali, nisam bio bukvalno smislo, makro, ali su drugi ljudi držali. Devojke jednak su me zamolili, pošto nisu mogli više ih držati, nisu imali snage više, nisu mogli da ratuju sa drugim. Da su mene pitali, pošto ti dobar, tebe svi cene u ovom gradu, da li možeš ti da preuzmeš ovaj posao? Rekao, mogu. Prihvatio sam. Jer sam morao da dođem do para. Zarađivao sam nešto para, nisam bio zadovoljan. Jedno se našao, znaš kako je, jedan, dve devojčice, ne želim sutra moje dijete ovo. Zbog toga se kajem što sam radio. Ja sam samo bio, znaš ono, peta ruka. Peta ruka sam bio svega toga. Mislim da ne bi imao toliko hrabrosti da budem prvi čovjek. Mislim da je to jako ružno. Jako ružno prodavati svoje telo.